Ispričala mu u šiframa. Pre samo dva dana na internet fan stranice zadruge društvene mreže Instagram osvanuo je video gde Zvezdan Slavnić udara Anđelu Đuričić u glavu. Kako je napisano u opisu videa koje je izumirano, on je udario u glavu te je prepretio da pazi šta radi. Sada se pojavio još jedan snimak nakon toga gde se Anđela Đuričić poverava Mikici Bojanić u pubu gde je Zvezdan udario, video je potpisan rečima. Anđela priča Mikici da je Zveki ćušnu u glavu. Ona je pokazala glavu, Mikici rekla i okrenuo se, da, gledaj sad. Rekle, ona je pokazala na glavu pokušavajući da sakri od kamere i da priča u šiframa. Nisi ozbiljna, rekao je Bojanić. Ja nikada ne lažem, a to je na osnovu onog od sinoć. Ja glupa nisam Mikica i ja to što ne komentarišem, ja sve vidim, dodala je Đuričićeva. I da ovo znači da je isplivo zabranjen video i da Anđela traži Krišom pomoć.